Što se izbora tiče, ne znam ko ih je tražio, video sam nešto da je Maja rekla, Maja Gojković, koju izuzetno poštujem, da je rekla da neko traži izbore. Ne znam zašto bi neko tražio izbore posebno. Nadam se da su ti ljudi dovoljno profesionalni da znaju kako je stanje u javnom mnenju, ako ništa drugo. Ne bih im preporučio, ali ako insistiraju, neću 100% da odbijem. Ne znam zašto insistiraju, ne razumem ih. Ne razumem ih. Stanje nije dobro za njih. Ali ako insistiraju, ja poštujem naše političke protivnike i od njihovog insistiranja ne želim da bežim. Izvolite. Sa svakim vremenom koje god hoćete u savremenoj srpskoj istoriji. I realno i nominalno. E dobro, nemojte me držati za to vreme koje... Ja govorim o višestranačkom sistemu, ne pričam o tom vremenu, niti se sećam toga. Drugo, što se tiče prvog pitanja, nemam nikakvu informaciju, ali svi su u ovu zemlju dobrodošli, pa valjda delegacije svih mogućih ljudi dolaze svaki dan ovde. S ponosom ističem da za razliku od svih mojih političkih protivnika odgovaram na svako pitanje, uvek odgovaram pristojno, nijednu ni psovku, ni nadam se ružnu reč niste mogli da čujete. Što se tiče napada na novinare, imali smo drastičnije napade na novinare koje vi volite da prenebregnete, zato što ne dele vaše političke stavove. Pa se nadam da oni neće biti odvojen slučaj, a to su napadi pesnicama u glavu i u vrat damama, samo zato što drugačije misle ili zato što im se ne sviđa njihova uređivačka politika. Najstrašnije uvrede, šikaniranje. Verujem da bi u to trebalo da uđe i ta vrsta političke nekulture da ne odgovarate na pitanja novinara. A to je inače običaj gotovo svih političara koji su protiv mene, a kojima su puna usta medijskih sloboda i svega drugog. Ali volim da se stvari objektivizuju i da se kaže u čemu je problem, pošto vidim da ste vi apsolutno slobodni. Niti vas kodira, nego se vi izgleda zalažete za one da su neslobodni oni koji od vas misle drugačije, jer biste vi da oni imaju drugačije mišljenje, ako nemaju mišljenje kao vi, onda su neslobodni. Ja se saglasan sam Zoran. Zoran je rekao, dakle, za druge da ljude znaju, dakle, rekao je, bio je vrlo ljubazan, rekao je da pustit ćete se, ne slažem i moja je da to ponovim. Dakle, ja mislim da je to tako, ali nevezano za sve to, svako ima pravo da misli kako hoće, da objavljuje što hoće, prvo ne zaboravite. U Srbiji su društvene mreže bez ikakvih restrikcija, bez ikakvih limitacija, dakle 78,5-79% ljudi u Srbiji je na društvenim mrežama, to je ono što je najvažnije. Što se RTS-a tiče, svi ljudi tamo, ni jednog novinara, ni jednog urednika, niko nije doveo u poslednjih 5 godina, svi su ostali iz perioda vladavine Demokratske stranke, dakle, apsolutno svi, od prvog do poslednjeg. Da li imam više primedbi na javni servis? Ja od vas, verujte mi da imam. Želite da promenimo? Jedva čekam. Samo da ne kažete da je neko nešto ugrozio, nego da dočekate to sa oduševljenjem. Ako vam se to sve svodi na jednu televiziju, a to je Pink, a divan vam je N1, koji 24/7 vodi kampanju protiv mene i protiv vlade i protiv svih, pa nemam onda ništa protiv. Onda to tako kažete narodu. Kao što Pink može kaže, da, ja sam privatnik, imam pravo da to i to podržim, kao što CNN ima pravo da vodi tu i tu politiku. Kao što New York Times ima pravo da vodi tu i tu politiku. Jer on to plaća. I svog džepa, kao što N1 i svog džepa plaća kampanju protiv mene. Imaju pravo na to. Je li im neko smeta, ne smeta im niko, odgovaram im na svako pitanje. Ako imate da mi kažete koji je to nedeljnik, a da ne vodi najprljaviju moguću kampanju protiv mene, lično i protiv vlade, navedite mi ime tog nedeljnika. Koji je to nedeljnik? Je li Vreme? Je li NIN? Je li Nedeljnik? Koji je to? Izgleda da ga nema. Hoćemo Dnevnicima, hoćemo Kuriru, Blicu, Danasu. Ili opet dolazite do toga da vam smeta jedan dnevni list. Dok sve ne bude unisono, pošto ne možemo da pobedimo Vučića, jer ne možemo da radimo koliko on radi, jer ne možemo da radimo ni 10, ni 12, ni 15 sati, nego ćemo da radimo 10 i 15 minuta dnevno očekujući da budemo uspešniji. Neće nikada da budu uspešniji. Koliko sam vam puta to Zoran je rekao? Nikad neće da pobedi. Sam ću da se sklonim, pa će tek onda moći da se takmiče s nekim drugim i sad vam kažem i opet će da izgubim.
Da, da, imam, imam svakako. Nadam se i mislim da to mora sve da bude rasvetljeno. Podrazumeva se. Hvala. A nadam se da je to manje nego što je bilo u prethodnim godinama. Nadam se. Ne znam, nemam podatke, izvinite zbog toga. Ništa. Ništa vam baš to nije tačno. Prvo da se zalažem za tabloidno novinarstvo, potpuno je laž. Mogu da kažem argument. Istina. Pa sad čekajte, prvo ste izneli sve, postavili ste mi pitanje. Ako smijem da odgovorim. Slažem se. Ajde, hvala vam. Dakle, prvo uopšte se ne zalažem ni za kakvo novinarstvo, niti je moj posao. Zalažem se samo da novinarstvo bude slobodno. To je sve. Uopšte me ne interesuje šta ćete vi da radite kad dođete u redakciju. Želim da budete slobodni, da napišete i da kažete šta hoćete. Tabloide u Srbiji je uveo neko drugi. Uvela Demokratska stranka, oni koji danas napadaju tabloidno novinarstvo. Oni plaćali za osnivanje tih koje vi danas najviše napadate. I možda i ranije. Možda i ranije. Ali su oni bili mastermind celog projekta. Ni jedan tabloid takav nisam stvorio, niti učestvovao u njegovom stvaranju. Niti mi to pada na pamet. Šta je bila druga stvar? Vrlo mi je važna bila. Šta? Da odgovaramo, rekli ste da odgovaramo samo onima koji su podobni. Nije istina. Odgovaram svima i na svakom mestu. Nikada nisam odbio da odgovorim vama. I ako vi kažete da sam nefer prema vama, ja ću da prihvatim sve to. Hvala vam što niste to rekli, ali da ste rekli, ja bih rekao, evo, onda sam kriv. Svaki put kada ste od mene tražili, ili gotovo svaki put, izlazio sam u susret i odgovarao sam. Svima ovde odgovaram na pitanja. Rekli ste, ne mogu da prođu na tržištu i tako da. Prvo, tržište je to koje uređuje. A šta ja da vam radim što niko neće kupi danas? Šta ja da radim što neko što to kupuje 4000 ljudi, a neku drugu novinu kupuje 100000 ljudi? Jesam ja za to kriv? I sad biste vi da natarate ljude da kupuju nešto što neće da čitaju? Ili biste da mi kažete da bolje zarađuje Informer od Blica? Ne, Informer prodaje duplo više primjeraka, možda od Blica, ne znam. Ali prodaje više, svakako. A ne zarađuje ni deseti deo kao Blic. Ni deseti deo kao Blic. Te i ta vaša teza ne stoji. Naveo sam vam samo jedan primjer. I ta vaša teza ne stoji. Recimo, Pink ima sigurno gledaniji program nego što je Prva ili ne znam koja druga televizija. Ima manje para od reklame nego što imaju oni. Dakle, samo vam govorim da niste u pravu čak ni za to. I za to postoje egzaktni podaci. Možda sam za ovaj poslednji pogrešio, ali za Blic i Informer sigurno nisam. Ni za jedan od tih podataka. Dakle, to je malo kompleksnije. Ja bih to rekao na drugačiji način, onako kako je to Ana rekla, samo malo drugačije. Ja mislim da je tu pitanje pre svega naše ostrašćenosti u kojoj ne želimo da čujemo jedni druge. I da nam to postoji u medijima. Da postoji crno-bela slika svuda, a ne različite nijanse sivog. I da je to pitanje naše odgovornosti da počnemo da poštujemo ono što je dobro što neko uradi, a da kritikujemo ono što je loše, a ne da kritikujemo sve što neko uradi, pa makar tu bilo i 90% dobrih stvari. A razmislite imali tu vas, ne mislim o vašoj kući, nego razumeli ste me dobro. Dakle, ja ne mogu da kažem da kada Mićunović kaže nešto pametno, da ja kažem da je to glupo. Možda sam mogao nekad ranije, ali nije bilo dovoljno odgovorno. Danas to s ove pozicije ne mogu i ne smijem da kažem. Ili za bilo koga drugog. Dakle, to je suština i to je nešto što, u čemu ja vidim. Dakle, možda je to pojavni oblik kako ste to vi videli, ali ja ne mislim da je to suština. Ja mislim da je suština u našem poštenijem i drugačijem odnosu, zato što smo svi bili neka vrsta komesara društveno-političkih radnika. Pa pogledajte, pa ne mogu jedne nedeljne novine od 96 strana koliko imaju, 92 strane su protiv mene. I tako iz nedelje u nedelju puta 5000 primeraka, puta ne znam šta sve, to su milijarde tona nečega potrošene samo da biste jedno te isto rekli, ua Vučić ili mrzim Vučića. Pa super, jel, daj napiši nešto šta bi ti. Ne valja ti kad dođe Erdogan, ne valja ti kad dođe Putin, ne valja ti kad dođe Pence, ne valja ti kad dođe Biden, ne valja ti kad dođe bilo ko, šta ti valja u životu? Šta hoćete? Ne valja vam kad se radi u Beogradu, ne valja vam kad se ne radi. Kad se radi, ne valja mi gužva. Treba nam fontana, pa kad dođe fontana, izvinite, šalili smo se, ne treba nam fontana. Pa šta vam treba, ljudi? Šta vam treba? Šta hoćete? Nemamo vojsku, trebaju nam migovi, pa kad dođu migovi, ne trebaju nam migovi, šta će nam migovi? Pa šta hoćete, ljudi? Ajde, dogovorite se šta hoćete. Kad bih ja to slušao svaki dan, pa ne bih ništa radio, nego srećom ne slušam ništa, radim ono što mislim da je dobro za zemlju i za narod i to guramo. Ajde, još jedno pitanje pa da završimo. Što se tiče 20. oktobra, dana oslobođenja Beograda, to je u petak, prikazat ću vam mnogo dobrih stvari. Još nam nedostaju te puške Stark, mislim da se zovu, možda i grešim, belgijske koje stižu u martu,
ali imamo druge puške, pokazat ćemo tih 1500 ljudi koji treba budu krem de la krem, dakle, najbolji deo naših specijalaca koji uvek u svakom trenutku treba da prihvate prvi udar, ne daj Bože, dakle, ali moramo da pokažemo najobučeniju vojsku i najopremljeniju i pokazat ćemo prvi put 9 ili 10 MIG-ova 29, to nismo imali od 1990. godine. Dakle, u poslednjih 30 godina to nismo imali da pokažemo. Sad ćemo da pokažemo. Imamo da pokažemo dva nova helikoptera, ruska koje smo kupili, koje ste videli, Mi-17, imamo da pokažemo. Još nisu stigle, ali ćemo pokazati, to vidjet ćete u planovima, plaćamo ih već. To su 9 Airbusovih nemačko-francuskih helikoptera, dakle, vrlo ozbiljno obnavljamo svoje vojne kapacitete i to sve možemo da uradimo kada budemo ojačali atraktivnost naše vojske za obične ljude, za mlade ljude koji žele da idu u vojnu gimnaziju i na vojnu akademiju, koji žele da budu školovani u našim vojnim školama, a to ćemo moći sada kada se značajno povećaju plate, koje neće biti vraćane, kako neki to žele da govore, pošto su već vraćene plate i vojsci i policiji, prosvetnim radnicima su za 0,7% već veće nego što su ikada bile, a sad će biti značajno veće, dakle, zdravstvenim radnicima su iste, zato što ljudi ne vole da govore istinu. Pa onda, kad pođu od sobstvenih laži i neistina, onda se kao trice u kućini upetljaju, pa onda više nisu u stanju da objasne. Ali sada kada budu imali značajno veće plate i značajno veće primanje, onda verujem da će i ta privlačnost vojske biti značajno veća za naše mlade ljudi, da ćemo moći da računamo na, rekao bih, sigurnu, dobru budućnost i za vojsku, i za vojnike, a time samo želimo da, što se tiče penzija, da budem sasvim otvoren, pošto sam slušao različite analitičari i kritičari, sad hoću narodu da ukažem šta je to što traže predstavnici bivšeg režima, šta je to što traže pojedini mediji, šta je to što traže pojedini analitičari. Kome smo smanjili penzije pre 3 godine? Smanjili smo penzije za 40,5% penzionera. Za 60% penzionera nismo ni dirnuli penzije. Za one najsiromašnije penzionere, dakle, njima nismo ni pipali penzije. Ti najsiromašniji penzioneri do te prosečne penzije imali su 2 povećanja penzija, ukupno 2,75, kumulativno negde oko 2,85-2,9% penzije. Vi hoćete da vratimo, hoćete u stvari da za te najsiromašnije, a sa drugim povećanjem, to je negde oko 68-69, više od 2/3 penzionera koji već imaju veću penziju nego što su ikada imali. Je li to tako? Vi u stvari hoćete da mi njima smanjimo penziju. Ne samo da im ne povećamo. Vi vraćanjem i pričom o vraćanju tražite da država najsiromašnijima smanji penzije. Ja ću onoliko malo koliko mogu svojim i penzije. Kažite mi o kome govorite. Ajde da analiziramo. Smanjene su plate prosvetnim radnicima, vraćene su im. Smanjene su plate zdravstvenim radnicima, vraćene su. Smanjene su plate socijalnim radnicima, vraćene su odavno, već godinu dana. Smanjene su plate vojsci i policiji, vraćene su već odavno. Kome još? U stvari ne znate. Ne zato što imate vi lošu nameru. Za vas posebno znam da imate dobru nameru. Ali problem u tome što kampanja laži, kampanja neistina, ima nesagledive posledice. Evo koliko vas ovde ima koji mislite drugačije, pa mi kažete kome nisu vraćene. Ja ću vam reći kome nisu. Nisu vraćene državnoj administraciji 17.000 njih koji žive u Beogradu i delu njih u pokrajini i lokalnoj administraciji, što je minimalan broj. Zašto? Zato što nismo želeli da političari i oni koji služe političarima, da to bude najvažnije zanimanje u društvu. Da, dužni smo da damo medicinskim sestrama. Da, dužni smo da damo učiteljima i nastavnicima. Ali ne želimo da sekretarica predsednika Republike ili predsednika vlade ili ministra bude poželjnije zanimanje od toga da neko hoće da bude lekar, profesor ili bilo šta slično. Dakle, to je već palavestra vraćeno. Mi sad pričamo o povećanju. Dakle, ja očekujem da vojnici, policajci,
pripadnici službi bezbednosti, poreznici, ljudi u socijalnom sektoru koji rade, lekari, zdravstveni radnici, nastavnici, učitelji, da imaju ubedljivo najveća primanja ikada. I ne samo nominalno, već realno. I to očekujem da se dogodi u narednim danima i nedeljama. Verujem da će Ana nešto od toga reći sutra. Mi smo naravno razgovarali o tome, ali to je njen posao i uveren sam da će ona to da uradi. Jer ljudi, a video sam da su me neki psovali po društvenim mrežama i na stadionima i na drugim mestima. Dakle, a izvinite, a šta psujete? A hoćete li vi da dovedete fabriku u Krupanj? A hoćete li vi da dovedete fabriku u Lebane? A hoćete li vi da dovedete fabriku u Vladičin Han? Jeste li vi doveli fabriku u Žitorađu? Ja sam ih doveo. Ali tek kada su Turci, i kada i predsednik Erdogan, i kada su Turci te inicijative prihvatili. I zato će ljudi da nam žive. A dok smo psovali i dok smo vodili politiku, jači smo od celog sveta i najpametniji smo na svetu, izgubili smo 18.000 stanovnika u Lebanu u poslednjih 20 godina. Ja neću da gubimo stanovnike više ni u Lebanu, ni u Žitorađi, ni u Krupnju, ni u Vladičinom Hanu, ni u Leskovcu, ni u bilo kojem drugom mestu. Hoću da nam se deca rađaju i hoću da imaju ti ljudi budućnost. Hoću da mogu da opstanu na svojim ognjištima. I zato sam se za to borio. To su strašno važni rezultati. Ja vas pozivam, uskoro ću da otvaram fabriku u Lebanu. Ono, sećate se od one šupe i rupe koju smo posetili pre neka 4 meseca, u kojoj ništa nije bilo, sad mi kažu da to izgleda veličanstveno, pa ćemo ići tamo za nekih 15-20 dana. Samo onoliko koliko mi budemo jaki i poštovani u svetu, bit ćemo sigurni i stabilni. I naša politika jeste politika i vojne neutralnosti, evropskog puta, ali i politika bliskog prijateljstva sa Rusijom, Kinom, Amerikom, Turskom, sa svima. I iako su mnogi govorili da je to nemoguće, kao što vidite, to je bilo moguće. Ali to nije pitanje politike balansiranja, to je pitanje srpske politike. Ovo je politika Srbije. To je ono što je naša politika. I takvu politiku vodimo. Sa takvom politikom sam pobedio na izborima predsedničkim. Sa takvom politikom smo pobedili 2 ili 3 puta najubedljiviju u savremenoj srpskoj istoriji na parlamentarnim izborima. Ako neko misli da može drugačije ili ako može bolje, neka izađe pa neka pobedi sa tom politikom. Ali neka isto tako reši problem Železare. Ne zaboravite da ovi stručnjaci što mi danas sole pamet su nam ostavili Železaru bez jednog radnika da radi u njoj, nego da moramo da plaćamo 12 miliona dolara mesečno. Da ti stručnjaci su nam ugasili Krupanjku u Krupnju. Da ti stručnjaci su ugasili sve od Delišesa u Vladičinom Hanu do, kako se zove onaj, nije ni fam, ni, nije važno, do sloge i svega drugog, betonjerke u Vladičinom Hanu. Do toga da u Žitorađi ništa nismo imali. A neko drugi je doveo te fabrike. Samo Niš pogledajte. Šta god ko pričao za 2 ili 3 meseca od 7 fabrika koje će da rade u Nišu, 6 je doveo neki tamo Vučić. A možete me mrzite koliko hoćete, to su vam činjenice. I ne vredi, sem duvanske industrije Nišu, sa kojom smo unapredili poslovanje, unapredili sve naše dogovore koja postoji od pamtiveka i koju su preuzeli stranci Philip Morris, nije postojalo ništa drugo. A od Johnson Electrica do Cum Tobela, od Kamen Temeljca do izgradnje, do Leonija, u svemu sam učestvovao. A to možete samo kad imate takvu politiku. Samo kad imate stabilnost i sigurnost u zemlji, a to morate da garantujete, zna se sve kojim sredstvima. Ovo drugo pitanje je za mene iznenađujući način na koji je to Aleksandar Aleksandrović pokrenuo. Zanima me šta stoji iza toga. Čuo sam gospodina Radića koji kaže da je to propagandna aktivnost Ukrajine. Prvo da vam kažem, nisam ulazio u detalje. Mi se toliko fair ponašamo prema Ukrajini da ne razumem te primedbe ukrajinskog ambasadora. Voleo bih da nam ne drže lekcije ni na koji način. Posebno da nam ne drže lekcije oni koji ukidaju prava manjinama da koriste svoj jezik i to da drže lekcije onima koji su doneli zakon da bi gonili i procesuirali one koji učestvuju na tuđim ratištima. Ne zaboravite da smo mi doneli pravosnažne presude protiv lica koji učestvuju na tuđim ratištima bez dozvole državnih organa Srbije. A ni jedan čovek nema dozvolu državnih organa Srbije da učestvuje u Donbasu, u Krimu, gde god hoćete, u bilo kojem delu koji se tiče sukoba Ukrajine i Rusije. Dakle, nisam sasvim razumeo.
Valjda on zna zašto to radi, ali misli da vrši neki poseban pritisak. Mi Ukrajinu doživljamo kao prijateljsku zemlju, ali možda je nešto postigao. Možda se nekom dopao u Ukrajini. Nisam baš sasvim shvatio. Ako vi razumete bolje, kažete mi. Šta još treba da uradimo, ne znam. Ja mislim da je... Mi obično se ne bavimo analizom u Srbiji. Neki događaji... Novi uvek... Preteknu sve ono što bi trebalo dobro i potanko da analiziramo, ali... Ceo vikend posvetit ću analizi posete predsednika Erdoana. Mislim da je bila veoma važna za našu zemlju. I opet ću reći u dva nivoa. Jedan je taj politički nivo za snižavanje tenzije u regionu. Kad kažem u regionu, mislim i na našu zemlju, mislim i na Bosnu i Hercegovinu, mislim i na Crnu Goru, ako hoćete, mislim i na Prištinu i na Albaniju i na Makedoniju, na sve mislim. Mislim da su poruke predsednika Erdoana iz Novog Pazara zaista bile veoma važne i veoma dobre. Takođe, želim da kažem da smo mi za nas uradili ono što je strašno bitno za ekonomiju ove zemlje. Dobar dan, dragi kolege, dobrodošli. Nakon sastanka Srbije, gospodin Aleksandar Vučić i predsedavajući predsedništva Bosne. Zbog obaveza ove delegacije, nažalost, imamo vremena za... Pojašnjenje, gospodine Čoviću, za vas sam spomenuo i za taj šest konkretno radi, koliko sam shvatio, bilo je na... Iz Beograda, ali eventualni parlamentarni, to da se sudeći opozicija priželjka, vidio sam drugi koji... Drugo pitanje, kakav je vaš stav u odnosu? Da, odnosi između Srbije i Srpske su dobri. Oni su konkretni, oni su konkretizovani, kao što mislim da nam je bolja saradnja i sa Bosnom i Hercegovinom u celini, ali ti odnosi sa Republikom Srpskom su nema ne samo dozvoljeni, oni su naša obaveza i po Dejtonskom mirovnom sporazumu, kao i odnosi Hrvatske sa Bosnom i Hercegovinom i naravno i prirodnom obavezom njihovog odnosa prema hrvatskom narodu i našeg prema srpskom narodu. I tu nemamo šta ni da krijemo, niti od koga da se stidimo, plašimo ili bilo šta drugo. Ti odnosi su veoma konkretni. Pomognemo izgradnju škole, vrtića, od Doboja, Šamca do Trebinja. Možemo li to da učinimo? Možemo. Time smo pomogli narodu u Republici Srpskoj, time smo pomogli deci u Republici Srpskoj. Danas to možemo, danas to radimo, jer smo vredno i disciplinovano radili u prethodnom periodu i to ćemo nastaviti da činimo. Zato su ti naši odnosi najbolji. Stav Republike Srbije je da mi poštujemo teritorijalni integritet Bosne i Hercegovine i teritorijalni integritet Republike Srpske u okvirima Bosne i Hercegovine. I to je stav koji ponavljam iz dana u dan. I sve se nadam da će oni koji nemaju poverenja izgraditi poverenje. Zato što nikoga ne obmanjujemo, nikoga ne lažemo, govorim ono što mislim i govorim ono što jeste naša politika. Mislim da je to najbolja politika, mislim da je to politika koja čuva mir na ovim prostorima, a mislim da je to politika od koje i srpski narod, kao i hrvatski i bošnjački narod imaju najviše koristi. Ono što je prevashodni zadatak, prioritetna briga uz brigu za građane Srbije, to je da pomognemo našem narodu i mislim da to činimo na najbolji način. Mislim da je vrtić i škola mnogo bolje od slanja bombi i granata. I ja mislim da to svako ko je normalan i racionalan, da to i te kako dobro razume. Što se tiče izjave gospodina Dodika, apsolutno sam saglasan sa njim po pitanju saradnje između Srbije i Republike Srpske i verujem da tu saradnja može da bude još bolja, još snažnija i još čvršća. Uveren sam da Bosna i Hercegovina neće priznati nezavisnost Kosova, imamo tamo i srpskog člana predsjedništva gospodina Ivanića, ne mi, već on je jedan od trojice članova predsjedništva. Uveren sam da i neki drugi članovi predsjedništva se tome ne bi pridružili, dakle, nadam se. Žao mi je što u delu javnosti i ovde u Srbiji i u Bosni i Hercegovini postoji a priori negativan stav prema nečemu što niko nije ni video. Samo moje kontrapitanje za sve vas je, a protiv čega ste kada to nešto niste ni videli? Kada i pojma nemate šta će u tome da piše?
Jeste li protiv nečega samo zato što misli neko da bi mogli Srbi, Hrvati ili Bošnjaci ili bilo ko drugi da ima svoj mozak i da razmišlja o tome kako da sačuva svoju kulturu ili svoj jezik? Ja u tome ne vidim nikakav problem. Kada su mi prebacili u Sarajevu neki ljudi, a zašto samo Republici Srpskoj dajete novac? Ja sam rekao, daćemo i Federaciji. A onda sam rekao, ali ja nemam problem sa tim. Vi ako hoćete, nemojte da dajete ni Nišu, ni Novom Sadu, ni Beogradu. Dajte Pazaru, Tutinu i Sjenici. Šta je problem? Evo, mi to želimo. Jeste primetili da nemamo problem kada Viktor Orban kaže da ćemo posebne kredite mađarskim preduzetnicima u Vojvodini? Mi kažemo dobrodošli. Donesite nam više novca u našu zemlju. Mi ćemo biti bogatiji. Naši građani će biti bogatiji. Šta je problem? Nikako ne razumem zašto toliko malo poverenja imamo, zašto pažljivije ne slušamo druge šta govore, već idemo sa svojim predrasudama o nečemu o čemu ništa ne znamo, što još nismo ni videli, o čemu ni jedno slovo nije napisano i dalje, tek su sastavljeni timovi, bar s naše strane. Tako da ne znam šta bih na to dodatno rekao. Za nas nimalo laka i rekao bih veoma teška je bila odluka suda o donošenju koje je značilo oslobađajuću presudu za Nasera Orića, upravo zato što, ne zato što bismo da se mešamo u rad bilo kojih pravosudnih organa, ne činimo to u Srbiji, još manje imamo pravo da to činimo u Bosni i Hercegovini, već zato što ovde u Srbiji imamo dovoljno dokaza živih ljudi i dalje koji su lično prisustvovali izvršenju najtežih mogućih zločina. I za nas je to, posebno što imamo i njihove izjave, i to je za nas bilo veoma teško, ali želimo da nastavimo najbolje moguće odnose i smatramo da su odnosi Srbije i Bosne i Hercegovine ključ za očuvanje i mira i stabilnosti na Zapadnom Balkanu i ključ za drugačiju i bolju budućnost svih naših građana. Dame i gospodo, uvaženi predsedavajući predsedništva Bosne i Hercegovine, gospodine Čoviću, dragi prijatelju, mi smo imali sinoć veoma duge razgovore, nekoliko sati radne večere. Danas smo imali, rekao bih, ovaj zvanični sastanak koji je, u kojem smo rezimirali sve što smo radili i u kojem smo pravili korake ili dogovarali korake u narednom periodu koje treba da preduzmu obe strane. Želim da kažem da je Bosna i Hercegovina jedan od najznačajnijih spoljnotrgovinskih partnera Republici Srbiji, da i u prvih 8 meseci pokazujemo rast naše trgovinske razmene, dakle i našeg izvoza i našeg uvoza. U prvih 8 meseci imamo 1,108 milijuna evra razmenu, prošle godine je bila 1,500 milijuna, očekujemo dakle da ove godine dođe do oko 1,600 milijuna, svake godine za oko 100 miliona evra uvećavamo našu razmenu, pri čemu je izvoz srpski 780 miliona, a dakle 300 i nešto je miliona uvoz Srbije iz Bosne i Hercegovine. Po tom pitanju i naša vlada i Savet ministara Bosne i Hercegovine rade svakodnevno kako bi se omogućili uslovi privrednicima obe zemlje da saradnju naprave još većom i sveobuhvatnijom. Razgovarali smo i Srbija predlaže to i mislim da je gospodin Čović to i prihvatio, da organizujemo što je brže moguće trilateralni susret Srbija, Hrvatska, Bosna i Hercegovina, ili kako god hoćete da to rasporedite, zato što smatramo da takav sastanak bi doveo do mnogo važnih i konkretnih rešenja po brojnim, kako političkim,
tako ekonomskim i socijalnim pitanjima i bio bi od ogromnog značaja, možda najvažniji za ceo region Zapadnog Balkana. Što se Srbije tiče, Srbija je za takav sastanak spremna, bilo da se takav sastanak održava na razini predsednika, odnosno članova predsedništva, ili da se održava na nivou vlada, odnosno saveta ministara. Veoma važna stvar o kojoj smo razgovarali i sinoć i danas, to možete da vidite i po brojnim mapama koje smo razmatrali i mi ćemo uskoro nastaviti taj rad i pokušati da ga okončamo do kraja godine. To nije naše obećanje, ali to je naša želja i namera da usaglasimo stavove po pitanju granice između Srbije i Bosne i Hercegovine. Kao što znate, naši timovi do sada su usaglasili 373 km granice. Ono gde imamo saglasnost o razmeni teritorija, dakle to je između opština Priboj i Rudo i preko stanice Štrpce, dakle, a Srbija bi metar za metar uzvratila teritoriju na nekom drugom mestu da bismo tu značajnu putnu, odnosno pružnu komunikaciju ka Crnoj Gori zadržali na teritoriji Republike Srbije, koja danas ne pripada teritoriji Republike Srbije, vratili bismo deo teritorije na drugom mestu. Ono što ostaje kao za sada jedino mesto oko kojeg naše timovi nisu saglasni, oko kojeg treba da pronađemo rešenje, jeste pitanje hidroelektrane Zvornik i hidroelektrane Bajina Bašta. Da biste razumeli, tu je sporno svega 17 hektara zemlje u hidroelektrane Zvornik i 105 hektara oko hidroelektrane Bajina Bašta. Dakle, nije reč o velikim problemima, ali nadam se da ja ne bih sada iznosio stavove Srbije. Stavove Srbije će naš tim izneti, a zatim očekujemo i odgovore bosansko-hercegovačke strane i verujem da ćemo uspeti da pronađemo kompromis i rešenje i po tom pitanju. Još jedan put želim da se zahvalim gospodinu Čoviću na velikoj posvećenosti, na želji da dugo, svesrdno i svestrano radimo na pronalaženju rešenja i za odnose u situacijama koje nije lako ni definisati, a kamoli ih rešiti. Da mu kažem veliko hvala što mu nije teško da dođe u Beograd, da razgovara sa nama, što mislim da je veoma važno, važna činjenica da je Srbija partner Mostarskog sajma, zemlja partner Mostarskog sajma ove godine i želim sa ponosom da vam kažem da ćemo dati sve od sebe da našu zemlju predstavimo u Mostaru na najsnažniji mogući način do sada. U to ćemo uložiti i mnogo novca. Želim da kažem da po molbi Dragana Čovića, dakle, koji je Hrvat po nacionalnosti, njegova molba je bila kada smo pitali, i sa tim se saglasio gospodin Izetbegović, da budem veoma fair, šta bismo na federaciji, na teritoriji federacije mogli kao Republika Srbija da pomognemo. Gospodin Čović je rekao da se pomogne izgradnja saborne crkve, sabornog hrama u Mostaru. Mi smo ranije dali 200.000 evra, danas je država Srbija uplatila 500.000 evra dodatnih sabornom hramu u Mostaru i hvala gospodinu Čoviću što je to i tražio i zahtevao, zato što mislim da je to važno za i opstanak srpskog naroda u Mostaru i u Hercegovini, ali važno i za obnovu, naravno, naših svetinja. Mislim da će Dragan imati nekih drugih vesti, pošto se on izborio i za svoj narod, dodatno za neke druge stvari, tako da ja sam imao ovoliko i hvala vam najlepše na pažnji i hvala vama, gospodine Čoviću, na, rekao bih, uvek dobrim stvarima o kojima razgovaramo i dobrim stvarima koje možemo da uradimo za naše narode i za naše zemlje. Hvala. Što se tiče ovog dijela pitanja koji se odnosi na naše pravosuđe, na Bosnu i Hercegovinu, dominaciju jednog naroda, ne može sigurno jedan narod dominirati u Bosni i Hercegovini kakva jeste. Ona je zajednica tri konstitutivna naroda i svi drugih koji žive, koji se ne izjašnjavaju kao predstavnici konstitutivnih naroda i mi moramo učiniti sve da, evo sad radimo na izbornom zakonodavstvu koji bi to na neki način osiguralo, ali jednako tako ako dođemo u poziciju da mijenjamo Ustav ili aneks 4, potpisnik tog aneksa je između ostalih i Republika Srbija. To moramo zajedno
dogovarati. Znači, ne postoji ni jedno pitanje danas u Bosni i Hercegovini koje nećemo međusobno uskladiti i sa našim susjedima, i sa Republikom Hrvatskom, i sa Republikom Srbijom. Ja sam siguran da pravosuđe Bosne i Hercegovine mora postati neovisno. Nije jedini primjer o kojem ste vi sad kazali, koji opterećuje javnost u Bosni i Hercegovini. Jednostavno, pozicija koja nas veže za zadnji rat je takva da tri naroda imaju različite uglavnom komentare oko bilo kakve presude. Međutim, kada znamo da još uvijek u Bosni i Hercegovini nije zaživjela pravna država do kraja, moj zadatak zajedno sa dvojicom kolega, ali prije svega vijeće ministara i institucijama koji rade u tom trećem stupu vlasti u Bosni i Hercegovini, da oni do kraja zažive kao institucije u kojim se neće moći dešavati propusti koji s pravom možemo kritizirati evo i na ovoj razini, bez obzira da li ovdje u Republici Srbiji ili mene je ta presuda zatekla u Banja Luci upravo u službenoj posjeti predsjedniku Dodiku premijerki Republike Srpske i onda smo opet komentirali na sličan način. Znači, morat ćemo urediti pravosuđe da bude potpuno otklonjeno od politike, bez obzira da li je to neka unutarnja politika ili vanjska. To je jedna maksimalna neovisnost pravosudne institucije. Ja sam siguran da ono što mi radimo danas u Bosni i Hercegovini vodit će Bosnu i Hercegovinu naprijed. Mi jednostavno želimo da napravimo jedan odnos koji vodi Bosnu i Hercegovinu ka Europskoj uniji, to radimo zajedno sa Republikom Srbijom i zato sam i rekao i naši susreti i naši odnosi trebaju samo ojačati to sve skupo. Mnogo tema je, kažem još jednom, otvoreno. Drago mi je da na praktičan način predsjednik Vučić pokazuje da spomenuti je naš saborni hram u Mostaru, saborna crkva, kada smo razgovarali u Sarajevu, odmah je donešeno jedan naš dogovor između nas tri člana predsjedništva i predsjednika i evo ga, drago mi je da danas možemo kazati, to je ta prednost da se ipak ovdje predsjedniče kod vas odluke mnogo brže donose nego kod nas, a na sličan način, evo, informacija i za one koji su očekivali obnovu doma Bana Jelača, mislim da se jednako tako donijela odluka kad je u pitanju vlada Republike Srbije, što je opet jedna pružena ruka koja treba osnažiti u našu komunikaciju kroz ovu trilateralu. Veselim se svakom našem narodnom susretu i kažem još jednom za vas ovdje, nemojte se iznenaditi da vjerojatno i do ovog sastanka u 12. mjesecu možda još jedan susret napravimo negdje da bi neke stvari stavili tamo gdje im pravo mjesto, a na proljeće sam siguran da ćemo imati još par sastanaka i time praktično pokazati koliko smo vezani jedni za druge i koliko se oslanjamo jedni na druge da bi rješavali svoje unutarnje probleme. Hvala vam lijepo. Prije svega jedno veliko hvala predsjedniku Republike Srbije, gospodinu Vučiću, i na sinoćnjim radnom večeri sastanku jako dugo traje da smo se dotakli jako mnogo tema o kojima je sad djelimično ovdje govorio i ovom formalnom jutros sastanku. Nemojte biti iznenađeni do ovog sajma koji će biti početkom proljeća u Mostaru. Imaćemo, mislim, bar 3 ili 4 još susreta sasvim svejedno na kojoj destinaciji kako bi pitanja koja smo definirali pri zadnjoj službenoj posjeti predsjednika Vučića na Bosni i Hercegovini stavili svoje prioritete. Vi morate razumjeti da se kod nas odluke donose značajno sporije nego kod vas ovdje u Republici Srbiji, ali to neće upravo umanjiti ovo što smo sve stavili sebi u plan, jer ćemo to na neki način na ovakvim sastancima ubrzati. Siguran sam da početkom 12. mjeseca, kad bude uzvratna službena posjeta ovdje, bit ćemo u prigodi još jednom naglasiti naše gospodarske odnose, potrebu da ubrzamo neke relacije između sebe, a ova jedno po jedno da otvoreno pitanja ostavljamo polako iza sebe u povijest. Kad su u pitanju ove granice, evo, mi smo se danas dogovorili, a to je zahtjev tri člana predsjedništva prije 5 ili 6 dana, da ja kroz ovaj razgovor potaknem predsjednika da ekspertni tim iz Republike Srbije ponudi rješenje na tragu naših zadnjih razgovora u Sarajevu kako bi pokušali do susreta u Beogradu 6. i 7. 12. možda doći u poziciju da čak i parafiramo taj dogovor. To bi bilo uistinu izvrsno jer time bi poslali jednu vrlo snažnu poruku o odnosima koji vladaju između Republike Srbije i Bosne i Hercegovine. Mi imamo mnoštvo problema u Bosni i Hercegovini, ja i danas vama neću izlaziti ovdje, ali sam o tome sinoć vrlo detaljno razgovarao s predsjednikom Vučićem. Vjerujem da njegova pomoć može biti preznačajna kad je u pitanju naš europski put, da mnoge stvari u hodu otklonimo. Razgovarali smo o ovom sastanku
trilateralnom, vidjet ćemo na kojoj razini ćemo ga dogovoriti, ali vrlo brzo vjerujem da ćemo u stanju biti dogovoriti sastanak Republike Srbije, Republike Hrvatske i Bosne i Hercegovine. Obzirom ću ja za nekih 5 ili 6 dana na sličan način razgovarati u Zagrebu upravo na sve ove teme, da pokušamo u tom odnosu na neki način pokušati graditi otvorenije suradnju između sva ova tri prostora kako bi ljudi mogli živjeti po mjeri čovjeka, što kažemo, jednostavno da sve ono što možemo iz povijesti ostaviti za sebe, da ne budu nam prepreka za našu budućnost. A što se tiče izbora, ja im ne bih preporučio to. Čini mi se da nedovoljno profesionalno neki prilaze svojim obavezama i da se ne bave čak ni istraživanjima javnog mnenja. Ne bih im preporučio, ali kao što znate, nikada do sada sa Megdana nisam pobegao, tako da ako vole, nek izvole, samo nemoj posle opet da kukaju. Nemoj opet posle da se čude zato što u svojim zatvorenim krugovima na nekim socijalnim mrežama su mislili da imaju većinu, pa im onda opet Bog kriv i ne znam ko, treba im 3 mjeseca da ustanove da su pošteno izgubili i da im se nešto u glavi desilo što na šta nisu računali. Tako da ne bih im preporučio, ali od toga nećemo bežati. Ja sam izuzetno zadovoljan radom vlade u prvih 100 dana. Vlada je bila napadana za sve i suštinski ni za što. Ono što me lično pogodilo i što mi je donekle teško palo, to sam, mislim, sinoć pomenuo i Draganu u našim razgovorima, mi smo ne samo godinu dana, već 3-4 godine vredno i teško radili da bismo mogli da se pohvalimo onim rezultatima koje je Ana Brnabić iznela pre 2 ili 3 dana. Znate, radite celu godinu svaki dan. Radite subotu i nedelju, pritišćete ministre, disciplinovano držite kasu da biste imali 300-400 miliona evra više u kasi, suficita u kasi, što da vi znate. Nemojte da vas lažu i obmanjuju. Nismo imali nikada bez privatizacionih prihoda. Imali smo mi 2005. kad smo pola države prodali, jer vam privatizacioni prihodi ulaze u opšti prihod države. A da nemate privatizacionih prihoda i da imate suficit u budžetu sa kamatama od 1.200.000.000 evra, nije nam se taj slučaj dogodio. Sad se dešava. I nije se dogodio slučajno, nego se dogodio zahvaljujući velikom radu i trudu. I onda radite toliko i kažete, ej penzioneri, dobit ćete jednokratnu pomoć. Onima koji imaju velike penzije, to i nije Bog zna šta, ali siromašnim penzionerima to mnogo znači. Onima koji primaju do 200 evra ili čak i do 300 evra. Opet ćete imati jednokratnu pomoć kao prošle godine. Imaćemo uvećanje penzija 5% za svakog penzionera. I onda kad čujete pitanje, i to sa državne televizije, gde kažu, pa to je malo, očekivali smo više. I onda stanete i kažete, na to nemam odgovor. Pa malo je 10% uvećanje plate. A postoje ljudi koji kažu, e, ne, ne, to ste vi samo vratili. Moj odgovor im je, molim vas, prekinite da lažete. Prekinite da lažete. Svim analitičarima, svim tim profesionalnim raznim lažovima koji to iz dana u dan ponavljaju. Dakle, nastavnik u srednjoj školi, učitelj, imaće za 11% veću platu nego što je imao pre smanjenja. Dakle, za 11%. Govorimo o kumulativnim povećanjima u 3 godine. Lekari, medicinske sestre imaće za 10% veća primanja nego što su ikada imali. Nemojte da obmanjujete narod. Radnici u socijalnoj sferi za 9 do 10% više. Vojnici i policajci za 10% veća primanja nego što su ikada imali. Što ne kažete, poreznici takođe. Ja sam izuzetno zadovoljan radom vlade u prvih 100 dana. Vlada je bila napadana za sve i suštinski ni za što. Ono što me lično pogodilo i što mi je donekle teško palo, to sam, mislim, sinoć pomenuo i Draganu u našim razgovorima, mi smo ne samo godinu dana, već 3-4 godine vredno i teško radili da bismo mogli da se pohvalimo onim rezultatima koje je Ana Brnabić iznela pre 2 ili 3 dana. Znate, radite celu godinu svaki dan. Radite subotu i nedelju, pritišćete ministre,
disciplinovano držite kasu da biste imali 300-400 miliona evra više u kasi, suficita u kasi, što da vi znate, nemojte da vas lažu i obmanjuju. Nismo imali nikada bez privatizacionih prihoda. Imali smo mi 2005. kad smo pola države prodali, jer vam privatizacioni prihodi ulaze u opšti prihod države. A da nemate privatizacionih prihoda i da imate suficit u budžetu sa kamatama od 1.200.000.000 evra, nije nam se taj slučaj dogodio. Sad se dešava. I nije se dogodio slučajno, nego se dogodio zahvaljujući velikom radu i trudu. I onda radite toliko i kažete, ej penzioneri, dobit ćete jednokratnu pomoć. Onima koji imaju velike penzije, to i nije Bog zna šta, ali siromašnim penzionerima to mnogo znači. Onima koji primaju do 200 evra ili čak i do 300 evra. Opet ćete imati jednokratnu pomoć kao prošle godine. Imaćemo uvećanje penzija 5% za svakog penzionera. I onda kad čujete pitanje, i to sa državne televizije, gde kažu, pa to je malo, očekivali smo više. I onda stanete i kažete, na to nemam odgovor. Pa malo je 10% uvećanje plate. A postoje ljudi koji kažu, e, ne, ne, to ste vi samo vratili. Moj odgovor im je, molim vas, prekinite da lažete. Prekinite da lažete. Svim analitičarima, svim tim profesionalnim raznim lažovima koji to iz dana u dan ponavljaju. Dakle, nastavnik u srednjoj školi, učitelj, imaće za 11% veću platu nego što je imao pre smanjenja. Dakle, za 11%. Govorimo o kumulativnim povećanjima u 3 godine. Lekari, medicinske sestre imaće za 10% veća primanja nego što su ikada imali. Nemojte da obmanjujete narod. Radnici u socijalnoj sferi za 9-10% više. Vojnici i policajci za 10% veća primanja nego što su ikada imali. Što ne kažete, poreznici takođe. Dakle, što ne kažete ljudima da je reč samo onima koji će nešto manje da imaju, to su vam ljudi koji rade ovde u ovoj zgradi, koji rade sa mnom, koji rade u Narodnoj skupštini sa Majom Gojković i koji rade u vladi sa Anom Brnabić. Što to ne kažete narodu na pošten način? Pa plate će vam biti u januaru ili u martu, bit će vam 450 evra prosečna plata, bila je 350. Budite pošteni pa mi kažite, jel mislite da smo mi radili 20% više? Svako od nas da li je radio 20% više pa smo zaradili 20% više realno? Ili je to vlada izvukla, siguran sam da smo radili više, 5-10% više, zato smo i uspeli to. A sve ostalo je zahvaljujući disciplini i odgovornosti vlade, velikom trudu, fiskalnoj disciplini, svemu što smo uspeli da napravimo, da bude tako dobar rezultat. I opet ne valja. A u kojoj to zemlji je malo povećanje od 10%? Navedite mi ime te zemlje na kugli zemaljskoj. Je li to Nemačka? Tamo je veliko povećanje 2%. Rećete, pa velike plate zaradili ljudi. Radili i zaradili. Mi nismo ni radili ni zaradili. Sad radimo i zarađujemo malo više. A morat ćemo da radimo i da zarađujemo mnogo više. Kažite mi ime te zemlje na svetu u kojoj je 10% malo povećanje. Nema je, nego samo laž do laži. Ne postoji stvar koja me je toliko zabolala. To mi je kao i oko vojske. Ne valja vojska, nemamo vazduhoplovstvo. Pa da, ja kad sam bio ministar, bilo je 0 vazduhoplova koji su mogli da polete. Bila 20 jedinica. 20 jedinicu znate kako zovu. Mrtvački sanduk. Zato što nju vidite 200 km kasnije nego što je vidi ako idu jedna drugom u susret nego 29-ku. Sad imamo 10, 29-ki ćete da vidite za 3-4 dana. Ma ne valja opet. Vidjet ćete 1500 specijalaca, što bi rekao Lazanski, tu uvijek ima i dodatno šminke, ali opremljeni najboljom opremom mogućom koja u svetu postoji. Ne valja ni to. A šta hoćemo, ljudi? Kažite mi, ljudi, šta je to što želite? U Beogradu se gradi najviše što se može. Ma ne valja. Kažite mi šta je to što želite? Da se ne radi ništa. Da vladaju tajkuni, da pljačkaju svi. Pa evo vam, ljudi, glasajte za to. A nemojte da vređate, kao Boga vas molim, ogroman trud i rad ljudi koji danonoćno rade. Sinoć je bila nedelja. Mislite da mi nije bilo lepše da budem sa svojom decom ili da Draganu nije bilo lepše da bude sa svojom porodicom?
Iako je nama lepo kad smo zajedno, imamo odličan odnos. Lepše nam je bilo da smo bili sa svojim porodicama. Ali neko morao da radi zašto imamo mnogo stvari koje moramo da rešavamo. Pa poštujte makar nečiji rad i nečiji trud. I ako ide na bolje, kaže, ide na bolje. A ne samo svaki put kaže neki stručnjak, opet neki lažov, kaže politički motivisana odluka. Šta pričaš čoveče, politički motivisana odluka? MMF odobrava taj stepen povećanja. Držimo se kao zvezda đak, zvezda učenik MMF-a. Za 3 godine sve revizije smo prošli na perfektan način. Vi pričate o politički motivisanoj odluci, sram vas bilo, vi koji ste ćutali kada oni dođu na politički sastanak, Dragane, partijski sastanak imaju i kažu povećaj penzije 10%. I nama javni dug sa 28% na 56% za 3 godine ode. I što najgore skače posle toga do 76%, to ne možeš da zaustaviš kao što znaš. Ne možeš da se zaustavi. Ne možeš da se zaustavi zato što ne možeš da skineš penzije odmah, ne možeš da skineš sva plaćanja koje su oni ugovorili. Ne, ajde da se vratimo na to. Podržavam vladu, podržavam njen rad, podržavam Anu. Oni da nastave da rade fiskalnu disciplinu, da održavaju čvrsto, pošto vidim da tu ima iskakanja, vidim da tu ima iskakanja, strašno se sekiram zbog toga, strašno se sekiram zbog toga. I više sam vikao u poslednjih 7 dana nego ikada, jer vidim da su neki dočekali da se vrati na ono staro vreme i žutih i ono vreme iz 90. godine u kojem samo daj, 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 ma nema daj. Ima onoliko koliko smo dugački, toliko se pružamo i toliko može. A ne da budeš dobar ministar zašto ćeš da bacaš pare. Je li ovo istina što sam vam rekao oko plata i penzije? Pa je li istina da oni koji su imali 20.000 nekada, da će danas da imaju 8% veće penzije? Pre 3 godine su imali 20.000, danas imaju 8% veće penzije, sa ovih 5% povećanja. Malo jače, 8,1. Jer imali smo 1,75, 1,25, kumulativno sa 5, negde oko 8, 1,82. Je li to istina? Pa istina je. Je li ovo istina za plate što sam rekao? Pa istina je. Pa to su rezultati. Stabilna i mirna Srbija. Dobri odnosi sa našim komšijama. Sve bolji odnosi. Nadam se da će biti i sa Bosnom i Hercegovinom i sa Hrvatskom posle ovog trilateralnog susreta kada se dogodi.